Lider Srpske napredne stranke i predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je sinoć da će nova vlada Srbije biti ograničenog trajanja i da će predsednički i novi parlamentarni izbori biti održani najkasnije 3. aprila 2022. godine. Vučić je otkrio javnosti da će Ivica Dačić biti novi predsednik Skupštine Srbije, a novu vladu SNS će formirati sa SPS-om i Spasom Aleksandra Šapića, koji će imati jedno ministarstvo. U nedelju će biti održana nova sednica predsedništva SNS-a, nakon koje će se znati konkretna imena, a mandatarka će ekspoze predstaviti verovatno u sredu ujutru, rekao je Vučić. Vučić je ukazao da su građani dali ogromnu podršku SNS-u, a da bi ta podrška bila još veća kada bi izbori bili održani danas. Navodi da su unutar stranke bila različita mišljenja, kao i na koji način formirati novu vladu i skupštinsku većinu. Vučić je naveo da SNS-u nisu potrebni ni koalicioni partneri s njihove liste, jer bi, navodi, danas SNS sam imao 180 poslanika, a da svi učestvuju na izborima. Najkasnije u četvrtak, dodaje, biće formirani i svi odbori u Skupštini, a sastav vlade biće poznat narednih dana. Verujem da ćemo mnogo važnih zakona na putu ka Evropskoj uniji morati da donesemo, a onda narod neka na izborima kaže čijim radom je zadovoljan. U petak bi poslanička grupa podnela zakon o ministarstvima. Onda bi nova vlada, odnosno ekspoze, bio u sredu ujutru, ako se ne varam. Napominje da još ne može da govori o svim imenima ministara i da je ostalo još nekoliko nedoumica. Ostalo je još jedan dan, dva posla, da bismo mogli sve da završimo. U nedelju ćete znati sve. Biće dobra vlada, ukazuje Vučić, dodajući da će nova sednica predsedništva SNS-a biti održana u nedelju.